Više od pola miliona vojnika NATO-a je u pripravnosti na istočnom krilu, rekao je šef Vojnog komiteta Severnoatlantske alijanse Rob Bauer. Njega citira RIA Novosti. Trenutno imamo više od 500.000 vojnika u stanju pripravnosti, rekao je vojni zvaničnik. S provođenjem najsveobuhvatnijih odbrambenih planova od hladnog rata alijansa, koja je ojačala svoju prednju odbranu na svojim istočnim granicama, sada je u stanju da brzo pojača svakog saveznika koji se nađe u opasnoj situaciji, dodao je. Ranije je postalo poznato da će Poljska instalirati aktivni sistem nadzora na granici sa Kaliningradskom oblašću.